Dobar dan, braćo. Dobar dan, dobrodošli još jedan klip na kanalu Ogi Kuva. Evo mene i mladoga Jakšića, brate, dobili smo tip neki da odemo da posjetimo pečenjaru Guču koja se nalazi na Zrenjaninskom putu i dobili smo predlog da jagnjetina i prasetina se služi u lepinji i da puca. Jest da smo mi relativno skoro jeli, ali to ne znači da ne možemo dalje se musavimo, brate, tako da mi smo sada na putu ka tamo, bit ćemo tamo za nekih 5 minuta, pa nismo ni htjeli da zovemo, da poručujemo, jer svako brzo stižemo. I idemo sada da isprobamo, Jakšić kaže on će se baciti na prasetinu, ja da ispoštujem publiku, ja bi uzeo prasetinu, ali uzet ću jagnjetinu da vidimo šta kaže jagnjetina, da li je dobra, kako je to, pa da znate, braćo, da li da idete i vi da se musavite, naravno. Prasetina i leba. Prasetina i leba, tako da, s obzirom da smo u saobraćaju, da Jakšić ne bi izginuo ovdje sa sve ovim stalkom. Vidimo se brzo u nastavku, što bi rekao Miša, idemo na kratak blok reklama. Tako je, normalno. Evo nas, stigli smo ispred restorana Te. Tako je, brate moj. Stigli smo, samo prođu ljudi. Ništa, stigli smo, ajde da bacimo pogled tamo da vidimo šta sve ima, već naloži ovaj etno stil. Evo vidimo već tu sa leve strane šta sve imaju u ponudu, komplet lepinja, komplet prasetina, lepinja prasetina, lepinja jagnjetina, lepinja kajmak i domaće pite. A Jakšiću? Da? Pa brate, cepamo prasetinu i jagnjetine. Pa toliko. Ništa, sve ćemo. Dobar dan. Dobar dan. Mi došli po preporuci drugara da probamo, kaže, jagnjetina, prasetina u lepinji. Ozbiljna priča. Od čega ćemo prvo? Sad ćemo da vidimo. Šta? Ovo je butkica, to ćemo za kraj da stavimo. Kako to je butkica, to kod tebe je, brate, prasetina, kod mene je jagnjetina. Pazi, ovo je, brate, ozbiljno musavljenje. Šrapa tamo kupusa, ej. Snimio je, brate, Jakšić, to, brate, vidjeli ste u Plov Zapu. A mi ćemo sada imao kako je, čekaj. Pravo mogu gledam. Dobre. Dobro, jagnjet, slano. Kupus, vrh začinjen, brate, ima sirčeta dosta, ja to volim. Samo po meni bi ja izbacio ovaj kupus. Što? Jer ne osjetim meso uopšte. Da, moram izbaći mogu. Ne znam, meni ide perfektno. U pečenju uvijek ide kupus. Ja generalno ne volim ni pljeskavicu kad jedem da naguravam mnogo štošta. Bolje je naravno kad se meso osjeti svakako. A da je dobro, i šteta se nositi. Mora pričati glasnije. Sorry. Kaj sam razgledao pričati? Jagnjetina je do jaja. Jeste, ajde. Korica lepa prska. Da, lepinje puca. Lepinje su čak i domaće.
Bez obzira što smo se skoro usvinjili od hrane, brate, ima oderem sve ovo. Da, bilo na pola. Čovjek nam je izašao i u susret i da smanji muziku i sve, ali došli su i drugi gosti, glupo je da mi remetimo nekog, brate, razgovor i ostalo. Tako je. Tako smo izašli napolje ovdje na hladno da jemo, da ne mislite smo ludaci. Kako lepo slavno, ne? Da. Samo ne znam, daj što izbaci taj kupus perfektno začinjen. Kupus je perfektan, ali nositi meso na te. Od mene sve pol. Tačno me ispravlja ovo sirće. I naravno direktorsko pivo. Da. Uzeo žohiju posao. Žohi. Inače, pišite nam, preporučujte gdje da jedemo, brate. Bomba. To. Nju ćemo da uzemo na pola, samo da presečemo i to je. Vrh, hvala. Svaka čast čoveku. Pravi domaći. Pušto za hlađenje. Ali jagnjetina je bomba. Baš puca. Restoran još jedan na Bogoslovi. Da. Znamo. Gore mame i rošti. Drugar i oca, ona si je preporučio iz Krnjača. Aha. On nam rekao, obavezno mi, rekao, ajde da pođemo tamo, vidimo 5 popodne, rekao, bolje dođemo ovde. Ne, naravno pa ne. Bomba. Vratit ćemo, obavezno. Ti poznat nož Jakšiću. Big Bata. Što je prazan grad, a? Šta bi mogli dovedemo, brate? Šta? Da jedemo s gledalcima. S nekim. Kogod hoće da se javi, nek se javi, ja sam i rekao, braćo. Zovite, pišite, se musavimo zajedno, kuvamo zajedno, možemo šta hoćete. Normalno. Živeli. Ali je jako, brate, moj. Ja ga sabijam lagano. Ali lagano, znači ova moča kojom je natopljena lepinja je sve. Da. Ko što smo se mu savjeli jedno vreme u pekari kujem, ti se mogu bi jedem ovo svaki dan. Nema šanse, brate. Mnogo jako. Prase fine. Rasvjetine bez leba. Ja, kupus je vrh. Prem ti ja perfektno začinjen. Da. Prašajte što pričam punim ustima. Ali teško je napraviti pauzu od ovakvog jela, brate. Gle, evo još ovaliko je ostao. Proždrnuo sam. Išli ćemo na malu pauzu da pojedemo ovo. Nek je. Pa ćemo mi to poslije montažu. Ja. Ja. Ali da je ladno je. Ladno ubija, brate.
Znaš što mene ubilo, brate, kupus. Da. Ostavi si samo meso da jedeš. Pa ostavi stani, napravi meso za butkicu. To što kažem. Ma neću i da se natrpam hladom, brate, samo uzmem i podsjetno za pasekciju. Samo mogu zamisliti, brate, ovo kad jedem pirket. Kako se uvija. Pirko. Ne znam, ova butkica mi iznenadila. Može probaš Nju prst? nisam očekivao. A? Probaš prst? Jo, krokaj, ti si tu za prasetinu, brate. Nešto sam teo da kažem, ne znam nija šta. Da. Ali da nismo jeli pre sat vremena, manje. Sve pobidvao. A to mislim da je meni problem. Najveći. Ja sam malo, a? Ali je ladno, baja. Kakva je korica, bože. Posle da neću moći u studio. Da imam da zaspam za onim kompjuterom tamo. Prasetine toliko. Jagnjetina je poražena. Kupus 10. Jagnjetina, da ne preterujem, 8,5-9 sigurno. Kupus 10, moča 11, sa kojom je natopljeno sve. Samo sekunda. Ladno ga odmah kreću slinci. Da, da. Sad, ovo je greota presjeći Jakšiću, To da te približi malo. slobodno. Ali se natopila Da lepinja. vide ljudi lepo, brate. Čekaj. Gledajte vi ovo, ljudi. Znači imamo masnije delove, imamo krtinu, što bi rekli, i Boga oca kajmaka. Opa. Rekao je da će to biti najbolje, sad da vidimo. Ne, rekao je da je novitet. I rekao je tek kad probate butkicu. Vidjet ćemo. Ovako. Zvoli Jakšiću, brate, biraj. Prvo butkicu da probamo ovako gore. A? Pa nije začinjeno. Butkica se ne začinjava, brate. Ali ovo je baš u minusu začinjeno. Ajde, sad ćemo da vidimo. Dajte, braću. Radit ćemo zub. Bon appetito. A? Da, nije toliko slano. Ali mi smo navikli da jemo preslano. Bomba. Ovaj masni deo ovdje me loži. A tebi čuda nešto kajmak? Ne, što? Ne znam. Mladi je kajmak. Da. Vjerovatno si navikli na stari. Mladi je. Mladi je kliki, ne razumiješ. Ali ti ne sam nabavio, traži da će ti čovjek so, brate, posoli. Ma evo ga. Nego ja mislim da je totalno okej, plus ovo je, brate,
kupus i generalno pečenje je bilo baš začinjeno, što odgovara i tebi i meni i po ukusu. I sad, brate, kad vidiš ovo, evo opet pauza za pivce. Ja moram na pauzu dijela totalno. Jesu stvarno dobro. I mekana i sočna i... Da, nema greška. Utkica je bomba. Mada ja generalno više sam za pečenje. Utkica je vrh stvari, ali... Pečenje je pečenje kad ima koricu pa prska, pa stvarno. Pa da, ali i ovaj kupus, znači, tako je lego dobro, bukvalno samo još da su imali renda. Kako bi Ren otvorio. Možda imalo, ali mi pitamo da li... Pa da, mi smo leteli kod Neandertalca. Nadareni metalci. Zato još uvijek imamo sramotu, znaš, kad dođemo negdje. Ljudi nas ono gledaju, kamera tamo vamo. Mora probijem i tu zonu komfora, vrate, da izađem iz nje. Ja ću da legnem u razvoru. Majke umove u svoju. Sve u svemu što se mene tiče, evo ide još jede. Što se mene tiče pečenja, ajde, da kažem 7-8. Moglo da bude malo sočnije. Lepinja je bomba. Moča je bomba. Kupus je vrh, samo je mnogo jak. Prek. Sirće, ste da li voliš toliko kiselo ili ne, ja na primjer volim, meni odgovara. Naprimjer, meni ne, ali je bomba. Sam da se jede vrh, a ovako mnogo veliki ukus mesa. Pa ono, nemam pojma, meni iskreno je odgovaralo, baš bilo onako po mojoj meri. Sad kako kome, to je sve ono stvar ukusa. Ja volim generalno i malo kiseliji kupus, pa mi je samim tim leglo perfektno, ali jagnjetina je stvarno bila kao duša i super posoljena, meso nije bilo suvo, očekujem natupljena lepinja, da se ne ponavljam što sam ono već rekao, smorit ću se kad budem pakao ovaj klip, koliko sam se puta isponavljao, ali ne znam. Vutkica je vrh, ali ipak mi je bolja bila jagnjetina. Bolje pečenje, da. Tako da ima ovdje još svašta nešto, vidjet ćete, mislim da je Jakšić baš snimio meni na samom ulazu, pa ne sekirajte, sigurno ćemo mi još ovdje dolaziti da jedemo, da ocenimo, jer ja mislim da ovako jedan lokal zaslužuje dosta veću pažnju nego što je ima iskreno. Morat ćemo ovdje spirketu da dođemo, ne vredi. Sa pirkitja da ubaci to u mešalicu da ga krene sa jezika. Da bi jedan Heineken veliki da cepa i... Da, Heineken obavezno. Ništa, možeš napraviti ovdje pauzu, ja ću ovo da završim do kraja, brate, samo mi daj 2 minuta da i zapalim jednu pljugu. Volim ja napravim pauzicu, ono, dok se klopa. Može. Tako da...